Na svojim stručnim besplatnim predavanjima koje drži u našoj zemlji, regionu, ali i širom Evrope, dr. Slađana Veljkov, lekar opšte prakse i menadžer za razvoj medicine, govori o zdravom načinu života, genetski modifikovanoj hrani, ali i o toksinima koji nas okružuju, među kojima spadaju i vakcine. Kao broj jedan toksine na mojim predavanjima obrađujem vakcine, koje su, jel tako, neobavezne u celoj zapadnoj Evropi, a dok su kod nas na Balkanu i na istoku, uopšte u slovenskim zemljama, obavezne. I takođe postoje mnogobrojni dokazi da su vakcine uzrokovale autizam, takođe leukemiju, reumatoidni artritis i mnogobrojne autoimune bolesti. Međutim, nema reakcije nekih zvaničnih institucija, nažalost, kod nas. Međutim, za razliku od nas, mnogobrojne zemlje u svetu, kao što recimo Amerika, mi smo videli danas i video Američke kongresne komisije, gde se raspravlja o vakcinama, tačnije MMR vakcini kao izazivače autizma. I to se raspravlja na jednom tako visokom nivou. Takođe, jako bitno napomenuti da se kod nas deca vakcinišu i uopšte u svetu na osnovu studija CDC, odnosno Centra za Disease Control. Takođe smo govorili i o genetski modifikovanoj hrani i o nekim drugim toksinima i načinima lečenja, prirodnim načinima lečenja kao što je sunčanje, kao što je živa hrana, puna enzima i života, i takođe prirodni načini života, znači kako spavamo, kakve televizije trebamo da gledamo, znači ne nešto što izaziva stres i tako dalje. Dr. Slađana Veljkov do sada je održala preko 100 besplatnih predavanja o samoizlečenju, pravilnom ishranom i zdravom načinu života, a glavni cilj njenih predavanja jeste da sam čovek bude svoj lekar.